Dino veseli raspust počeo je istovremeno kada i zimski raspust. Za svih 17 dana napravljeno je svakodnevnih 17 animacija, među kojima su se našli razni kvizovi, društvene igre koje se održavaju u novom objektu Dino parka, pa sve do raznih aktivnosti koje se dešavaju na polju. Obezbeđeni su i prigodni pokloni za svaki dan, a takmičarski duh koji ove manifestacije bude kod dece je jasan pokazatelj uspešnog rada parka. Veliki odziv i moram da se pohvalim da deca zaista žele da učestvuju i ono što nam je posebno drago jeste da je veliko interesovanje baš za te manifestacije kada se evo kao i danas oko podneva očekuje najveći broj posetilaca. 17 dana aktivnog programa za decu uzrasta od 5 pa do 16 godina. U narednom periodu obožavaoce Dino parka očekuju i novi sadržaj. Ponuda koju za sada imaju biće obogaćena novim bioskopom kao i mnoštvom avanturističkih sadržaja, tako da će kraj zime u ovom objektu biti dočekan sa još bogatijom ponudom koja će nastaviti da mami poglede prolaznika. Za sada je veliko interesovanje za zip line i avantura parkom. I ono što ove godine jako interesantno, što mogu slobodno reći da tokom prošle godine ne toliko, jeste poseta mini baby zoološkom vrtu. Od ove godine nešto novo, hranjenje životinja sa našim kolegama, tako da deca dosta vremena provode u zoološkom vrtu i taj novi blok oko štala se uređuje, tako da od ovog proleća taj blok parka će biti nova pešačka i šetračka zona sa mnoštvo životinja, stižu nam i konji, beli, lipicaneri, još mnoštvo životinja, tako da je to nešto što baš privlači pažnju. Aktivnosti parka tokom januara i februara doprinjale su uspešnoj promociji pa turisti i pre nego što stignu na Zlatibor zovu i raspituju se o programu u narednim danima. Idućeg mjeseca biće zvanično otvoren novi objekat u kome će se nalaziti amfiteatar i dečji Dino kafe, sve u cilju interesantnije ponude i privlačenja sve većeg broja posetilaca.